moji agenciji svetlosti i želim motivacijni video za vas ovog jutra. Hoću da podelim s vama nešto što se desilo juče ili prekoče, nisam sigurna. Ovo je nebitno. Uglavnom, moja mama Leci se spremala da ide na pijacu. I sad sve se ona žena spakovala, znači torbu pripremila, obukla se, sredila, ponela sve što je treba, bla bla bla, ovo ono. I na vratima u predsoblju tamo da izađe napolje i nema ključa. I nema ključa, znači da ga ubiješ, propoje u zemlju ključ, znači nema ga. I narednih 15-20 minuta je prošlo, ona je toliko, znači i ja sam zajedno sa njom tražila taj ključ i ne možemo da ga nađemo. I zamislite sad u tom trenutku, zamislite tu scenu, onako kad sad spremili ste se da krenete i sve i sad nema tog ključa i ne možete i toliko se nervirate i preznan i tražite već 15-20 minuta, prevrnuli ste celu kuću, ne možete nađete taj ključ i zamislite sad taj stepen nervoze kad vas nešto toliko poremeti sa nekog vašeg, neke vaše organizacije i puta i sve. I ona dođe tu, vrati se u predsoblje, kaže, koji si našla do kraja, nisam, ne mogu da verujem. I u tom trenutku, kako je ta tašna za pijacu, pa sad nazad iza, ako ima kao neki mali kompartment, kao neki mali džepić. I ona je tu bila stavila ključ. I slučno, jel? Znači, stavi ruku i pronađi ključ. Aj, jebim ti ključ, evo ga ključ, kako sam ga tu stavila, i sad tako sva jadna iznervirana, koliko je bila poludela i sve, i koliko se umorila i iznervirala od svega. I počne sad tu da afirmiše nešto i ja samo kažem, mama, stani, stoj. Pazi vrlo dobro sad šta ćeš da kažeš, zato što si sada, imaš jako puno emocija koje su jako, jako snažne, znači imaju u sebi jako, jako veliku snagu. I ako sada afirmišeš neko sranje od rečenica, znači neku glupost, to će mnogo značiti i mnogo će odjekivati univerzumu i zakonu privlačnosti. Znači, polako, samo sad stani, samo na sekund, razmisli glavom, pazi sa šta ćeš reći i namjerno sad skroj nešto lepo, nešto pozitivno, nešto što će ti koristiti u tvom iskustvu, znači neku dobru afirmaciju. Nemoj da lupetaš sad neke rečenice i da govoriš tako koja šta ti pade na pamet i da se kriviš, jer je ona krenula onako da po sebi, jel, da se udara po glavi sa raznim nekim kritikama i nekim rečenicama koje su ružne prema sebi, jel? I to je ono što hoću da vam kažem. I kada sam ja to rekla, naravno, pošto ona pametna je, razume sve, odmah afirmisala nešto, znači za 5 sekundi je imala kez odavde do ovde, osmeh i krenula je ona sva srećna na pijacu, duže šta treba. Tako da, to je ono što hoću da vam kažem, što je jako bitno. Kada ste pod jako velikim nabojem emocija. Onda, znate onaj moj video, stavit ću ovdje link, možete pogledati, naše reakcije nas definišu. E tu sam govorila o tome, možete pogledati na jedan drugi način. Hoću da kažem, znači tada u tom trenutku kada smo pod tim nabojem emocija, kada smo ono kao potpuno revoltirani, iznervirani, kada osjećam neku tugu ili kada smo znači kad nas je nešto potpuno onako šutnulo sa našeg koloseka, jel, neke dobre vibracije gde smo mi išli, baš tada je najbolji trenutak da stanete na sekundu i da samo polako razmislite šta je ono što je dobro i pozitivno, što bi bilo super sada da kažete i da afirmišete. Jer baš tada vaše, kada nešto kažete, znači te vaše tvrdnje će imati najveću snagu, zato što je emocija najjača u tom trenutku. Naravno, to ne mora da znači da je emocija najjača samo kad je u pitanju neka loša emocija. Naravno, kad smo ultra hiper srećni pa afirmišemo u tom trenutku, to je ono super moćna stvar. Ali govorim sad, znači, baš u ovim nekim primjerima, kada nas nešto poremeti, kada se iznerviramo i to da obratimo pažnju tada šta govorimo, jer to sve upija, znači, univerzum sve čuje i naše ćelije to čuju i prihvataju odmah u sebe i kreiraju dalje naše iskustva. Znači, znajte to u sebi. Pogotovo, znači, to se uvijek dešava, ali pogotovo, još što je toplo, pogotovo u tom trenutku kada smo ono kao pod velikim intenzitetom tih naših emocija, e onda je baš super trenutak da razmislite dobro šta ćete reći i da se onako ispravite odmah ako ste krenuli da ono se tučete po glavi i da kažete neke pozitivne stvari, jer to onda najviše znači. Ljubim vas puno
i vidimo se. Pratite nas na Facebooku, dođite na forum, kod nas obavezno, forum Radnika svetlosti, učlanite se, dođite na sajt, na Google Plusu nas pratite i na Twitteru. Ćao!